Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan predivan recept, napravit ću nešto sa jabukama. Bliže nam se praznici, pa tako verujem da će ovaj recept da vam posluži. Baš je idealan za predstojeće praznike. Nadam se da će da vam se sviđa, ostanite sa mnom i pogledajte. Sipat ću u vanglicu 200 ml mlakog mleka. Dodat ću kvasac i malo šećera. Ja stavljam 8 grama suvog, a vi možete 20 grama sveže i jednu kašičicu šećera. Dodajem 100 ml otopljenog putera ili otopite i dodajte. Dodat ću jedno cijelo jaje i jedno žumance. Dodat ću malo brašna, a onda ću da narendam malo koricu limuna. Možete i pomoranđu, svejedno, ali meni nekako limun bude lepši. Sad postepeno dodajemo brašno i zamesimo testo. Ova količina testa je dovoljna za 2 štrudle, vidjet ćete. Možete da podelite i na 3 da vam budu male ili onako kao što ću ja. Testo je fino mekano i ne lepi se za ruke, tako da nema potrebe da dodajemo sve brašno. Ja sam potrošila 400 grama i neću više da dodajem. Evo kako je testo mekano. Stavit ćemo u vanglicu i čekamo da jednom naraste, pa sigurno nekih 15-20 minuta, zavisi koliko je toplo u vašoj kući, pa ćemo da pripremimo fil. Za fil nam je potrebno kilogram jabuka, treba nam par kašika oraha, može, a i ne mora, kako želite, 4-5 kašika griza, 100 grama šećera, trebalo bi po receptu 200, ali ja uvek volim manje, i jedna kesica vanilinog šećera. Sad ćemo jabuke da oljuštimo i da izrendamo. Testo nam je stiglo i pravit ćemo ove predivne štrudle filovane jabukama. Testo je stiglo. Sad ćemo na malo brašna da podelimo na 2 ili na 3 štrudle koliko želite. Bolje da budu manje nego da budu debele i testane. Blago samo premesimo i odmah razvučemo. Testo je mekano, fino, lepo miriše na koricu limuna. Razvučemo skroz tanko, znači što tanje, da bude više fila, a manje testa. I razvučemo onoliko koliko nam je velik pleh. Moj pleh je 30x20. Evo koliko je ona tanka, skoro providna. Tako je puno bolje jer ima kvasac, tako da će da naraste. I ja volim uvek ove krajeve da isečem. Evo, to je ta neka dimenzija. Sad stavljamo jabuke. Pošto su moje jabuke baš sočne, treba da zadrže sočnost, ali ne baš puno. Pa samo blago iscedim. Stavimo preko cele kore. Možete da stavite ovdje sad malo suvog grožđa, cimeta, po želji ono što volite. Moji nisu baš nešto ljubitelji, pa ja ne stavljam. Stavljam griz, 2-3 kašike na jednu štrudlu, isto tako na drugu. Dodat ću šećer. Jabuke su slatke, tako da ja neću da potrošim sav ovaj šećer. Ali ako su vam kisele, onda dodajte više. Ja stavljam vanilu umjesto cimeta, a vi možete cimet. A i puno je lepše ako dodamo malo mlevenih oraha. Tako da ću u jednu da stavim, a drugu ću da ostavim samo jabuke. Može seckani orasi isto da se stavi. Jako lepo miriše na jabuke i na orahe. Evo, jedna je gotova. Malo pravimo razmak između i tako ću da ponovim i sa drugom. Evo i druga štrudla je gotova. Pokriću je krpom 10 minuta da naraste, a onda ćemo da je premažemo pre pečenja. Ja sam ovdje otopila malu kockicu putera i jedno žumance. Premažemo i pečemo na 180 stepeni oko 40 minuta, ali ja ću da vam kažem uvek koliko sam ja tačno pekla. Obavezno je izbockajte kako ne bi ispucala prilikom pečenja. Natopite je sa puterom i odmah može da se peče.
Evo, štrudle su se ohladile, mekane, mirisne. Sad je potrebno da stavimo malo prah šećera preko, pošto nije baš nešto puno slatka. Pa ćemo da isečemo da vidimo kakva je unutra. Evo kako ona fino izgleda. Ima dosta jabuka, puna je fila. Stvarno predivno miriše, prava zimska poslastica. Ja verujem da i vi volite kolače sa jabukama, štrudle. Ja stvarno najviše volim kad su u pitanju jabuke i džem. To mi je nekako ostalo od deteta i najslađe mi je. Predivno izgleda. Vrlo malo testa, a više fila. Samo je razvucite što tanje i dobit ćete jednu predivnu poslasticu za predstojeće praznike. Ja se nadam da ćete da probate ovaj recept i da mi pišete u komentarima. Idealna je za ove zimske dane. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima. Hvala vam pre svega na velikoj podršci i divnim komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.